Kao što je ranije najavljeno, svi fudbalski klubovi iz Pirotskog okruga koji se takmiču u Srpskoj ligi, odnosno Zoni Istok, dobili su danas vrednu donaciju sportskoj opremi. Poklone su im uručili čelni ljudi Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, predsednik Zoran Ignjatović i potpredsednik Vladan Gašić. A evo, ovaj put smo rešili da to bude malo više nešto osim same opreme, fudbalskih dresova i lopti. Potrudili smo se da obezbedimo mreže. Nije ni mali broj klubova, 82 kluba na teritoriji regiona koji se takmiče u zoni Srpskoj ligi, nije ni mali broj opreme, a ni mala cifra za sve to, tako da smo ovog puta obezbedili toliko. Na proleće i nadalje ćemo se truditi da sada krenemo malo sa ženskim fudbalom i futsalom. Ono što je jako bitno da pomenemo jeste da smo trenutno u fazi prikupljanja projekata za izgradnju veštačkih terena, jer smo u saradnji sa Fudbalskim savezom Srbije preko Hat-trick programa koji idu od UEFA dobili neke smernice šta i kako treba da uradimo da bismo na celom regionu dobili nekoliko novih veštačkih terena, što nam je jako bitno za sam razvoj fudbala, za sam razvoj mlađih kategorija, tako da je to nešto primarno što ćemo se narednom periodu baviti i nadam se u što kraćem roku da već krenemo u realizaciju toga. Predsednik Okružnog fudbalskog saveza Miroslav Ilić ocenio ovu polusezonu kao uspešnu iz ugla klubova iz našeg okruga i zahvalio na donaciji. Lično sam kao predsednik Okružnog saveza zadovoljan jesenjom sezonom. Nije bilo problema, zanemarljivih malih problema, pogotovo između klubova sa našeg nivoa, odnosno sa našeg regiona. Ovom prilikom kojom smo se okupili, to je zaista lepa prilika, eto kažem, Fudbalski savez regiona je održao svoje obećanje, polako počinju ti pokloni. Pomoć klubovima, besumnjavo, zaista puno znači, očekujemo možda, kao što reče Zoki Gnjatović, još nešto možda više, šta će biti vidjet ćemo, ali u svakom slučaju obećanje će biti ispunjeno. Predstavnici klubova istakli su da je svaka pomoć dragocena. Hvala lepo Savezu, ne samo u ime radničkog, u ime svih sportskih radnika, fudbalskih radnika Pirotskog fudbalskog okruga. Mnogo znači jer vreme je jako teško, oprema se jako brzo amortizuje, verovatno ni kvalitet nije kao što je nekada bio pa da traje celu sezonu. Svakome će dobro doći, hvala lepo i da samo bude češće. Osim ovih dresova što smo dobili i tih mreža, mnogo će da znači u daljem nastavku našeg prvenstva. Sve fali kod naših amaterskih klubova, kako kod nas, tako i kod ostalih. Ja bih se zahvalio čelnicima regiona Istočne Srbije i nadam se da će sledeće godine da bude to mnogo sadržajnije, mnogo bolje. Znači, u stvari, naš trud što mi uspemo sami da rešimo, velika je pomoć Saveza u ovoj opremi koju dobijemo. Nije prvi put da Savez radi ovakve stvari. Od kako je došao ono rukovodstvo, mislim da je ovo drugi ili treći put, jer smo dobili na konferenciji klubova kad je bilo, tako da kažem, poprilično nam znači ova pomoć i to će nam naravno pomoći da bolje funkcionišemo, bolje se organizujemo i pravimo bolje rezultate, nadam se. Čelni ljudi Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije poželjali su predstavnicima svih klubova iz Pirotskog okruga da se dobro pripreme u polusezoni i u viteškoj borbi na proleće probaju da ostvare svoje ciljeve.